χαράμπρι Κέκετς. Kekec, Tinka, mačeha se naljutila na mene. Odlazim tetki s one strane planina Škrlatice i Prisanek. Moram. Kekec i Tinka nisu mogli da puste svoju stariju sestru po ocu Vjericu, sa kojom su se igrali i lepo slagali, da sama krene na put. Njihova mama, a Vjeričina maćeha koja je bila bolesna, dozvolila im je da je isprate. No oni nikako nisu mogli od nje da se oproste i rastanu, tako da ih je već zatekla noć zajedno. Kekeć je svirao u svoju frulicu, dovikivali su se, gubili, tražili u mraku. Vjerica se izgubila, Tinka je uganula nogu, nije mogla dalje, i zato ona i Kekeć odluče da sačekaju zoru i da malo odspavaju, u nadi da je Vjerica krenula pravim putem koji će odvesti tetkinoj kući. Kekec, mene sve više boli noga, a treba da krenemo. Svanulo je. Možda ćemo ipak sresti negde našu sestricu. Ja ću te uzeti u naručje, ne brini. Tako. Kad bismo našli bar malo hrane. Ja sam tako žedna. Izdrži još malo. Valjda ćemo nekoga sresti. Ja sam umoran i žedan. Išli su sestra i brat celoga dana, odmarali se, opet išli sve do večeri, a onda su ugledali u planini kuću. Njihove radosti nije bilo kraja. Kekec, hajde da skuvamo mleko. Evo i hleba, divno. Ti prvo upali sveću, a ja ću naložiti vatru. Ja, čini mi se da sanjam. Ne mogu da verujem da smo u kući. Pa kako to da nema nikoga? Thank you.
Deca su se okrepila i odmorila. Posle večere Tinka je zaspala sedeći za stolom. Kekeć je svoju sestricu uneo u sobu i stavio je na krevet, a on je ostao budan čekajući vlasnika kuće. Ubrzo se pojavio krupan, visok čovek s ogromnim brkovima i velikom bradom. Šumski čovek, prisanek. Ovo je njegova kuća. Šumski čovjek je samo na izgled bio grub. On je imao veliko srce i dobru dušu. Voleo je decu i ljude uopšte. Saslušao je Kekecovu priču, video zaspalu Tinku i doneo debeli topli pokrivač iza Kekeca. Kekec, umoran od dugog puta, slatko je zaspao nadajući se da je Jerica bezbedna. Ona je umorna posle lutanja, misleći da se vraća kući i da su tamo otišli Kekec i Tinka, također naišla na jednu kuću koja nije bila tako skromna kao kuća šumskog čoveka, prisaneka. A ne, bila je to kuća sva u svetlu, sa bezbroj svećnjaka, raskošnim nameštajem, zlatnim posudama. Jerica je bila zbunjena. Uđi, drago dete, uđi. Ja sam sama. Nedelju dana ležim bolesna. Okrepila bi me topla supa, baš kao i tebe. Ostani i pričaj mi. Kako si dospela čak ovamo? Vi ste tako dragi. Ja bih vam zaista rado pomogla, ali sam u velikoj brizi. Ne znam šta je sa mojom sestrom i bratom. Ja moram dalje, moram da ih nađem. Možda su se izgubili u šumi. Ništa ne brini. Ako mi pomogneš da ozdravim, ja ću tebi pomoći da nađeš brata i sestru. Ali kako ja mogu vama da pomognem? Visoko na planini Škrlatici rastu tri zvončića. Ako bih samo pomirisala onaj treći koji je crvene boje, ozdravila bih. Ali ko da ode po njega? Put je težak i dalek, a treba da se pređe preko... Hrabra devojčica Jerica donela je zvončića visoke planine, bolesna žena je od tog leka ozdravila, pretvorila se u divnu vilu i pomogla Jerici da pronađe svoje drage. Ja sam bila Škrlatica. Pronašla sam trag Kekeca i Tinke. On vodi pravo ka kući šumskog čoveka prisaneka. Nas dvoje smo se nešto posvađali, ali ne brini. Prisanek voli decu. Posle nekoliko dana pustit će ih. Ali prisanek nije želeo brzo da ih pusti. Ne. Bilo mu je tako lepo sa njima. Kekec je dobio zadatak da čuva 100 divljih koza. Pazi, ne smeš ni jednu da izgubiš. Čuvaćeš ih 2 dana. Za svaku kozu koja bude nedostajala, čuvaćeš ih još 1 dan više. Dopalo se Kekecu na pašnjaku. Počeo je čak i da svira u svoju frulicu kao pravi čobanin. Odjednom pogledavši u dolinu, prepoznao je svoje selo i vrisnuo od sreće. Jedna koza se poplašila i pobegla,
Kasnije su nestale još dve, zatim još jedna, pa još dve, pa zatim još dve. Dinka, spavaš li? Ne, mislim na mamu i brinem se za Jericu. Ja stalno smišljam kako bismo pobegli, ali ni šumski čovjek ne spava. Stalno se prevrće, stenje, uzdiše. Nešto ga muči. Sjetio sam se. Zasvirat ću u frulu. Lepo si svirao sinoć. Tvoja me je frula uspavala. Nikada tako lepo i spokojno nisam spavao. Prodaj mi frulu. Sviraću na njoj svake večeri da lakše zaspim. Ne. Ne. Frulu ne dam ni za šta na ovom svetu. Daću ti citru sa zlatnim žicama u zamenu za frulu. O, kada bismo mogli da odemo odmah kući. U redu. Neću vas zadržavati. Pod uslovom da mi ostavite frulu. Požurite, treba obavezno da stignete pre mraka. Svi su sada bili zadovoljni. Kekeć je žarko želao da ima citru, šumski čovjek je dobio frulu koja će mu doneti lak san, Tinka je bila presrećna što ih je odmah ispratio kući. O, kako bi sve bilo lepo kada bi našli Jericu i kada bi svi došli kući. Hvala vam što ste mi otkrili gde su Kekec i Tink i za divne haljine koje ste mi podarili. Ne mogu sebe da prepoznam. Pričala si mi da ti je maćeha bolesna. Ponesi joj, drago dete, ovaj crveni zvončić. Čim ga pomiriše, ozdraviće. I tako se najzad ukazala prilika da se Jerica raduje i nada. Kekec, Tinka i Jerica sreli su se na pola puta ka kući šumskog čovjeka. Njihovoj sreći smetala je samo zebnja da se majka od žalosti još više razbolela. Tako je i bilo. Zatekli su majku bolesnu i tužnog oca koji je brinuo i za nju i za njihovu decu. No, Jerica je donela spasonosan lek i svi su bili srećni. Činilo im se kao da su sanjali jedan malo duži san. Čvrsto su rešili da se više nikad ne razdvajaju.